Isso é Beograd. Tem se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se. Poštovani gledalci, dobar dan. 24. decembar, pretposlednja nedelja u 2023. godini. I pošto je ovo na neki način praznična emisija, onda ja mogu iz ja da počnem ovu najavu. Ja kad sam u kafani, a to je često, postoje samo dva pevača čiji celokupni opus volim i znam svaki stih. I onda i prođem bolje finansijski kada orkestru kažem sve od Džeja ili sve od Harisa. Hari Džinović, hvala ti što si došao. Hvala tebi što si me pozvao. Kad si ti u kafani, što je retko ili često? Pa da ti kažem, nije retko, često je. Mislim, samo zavisi koji je profil kafane. Kafana, restoran, mislim, bilo šta, ali... Ono, sjedim kući uz dnevnik, sigurno još uvijek. Nije valjda da sediš uz dnevnik i slušaš već. Ne, sjedim kući uz dnevnik, dobro je, sigurno. Uplaših se. Pomaki se s mjesta. Evo ga. Reci mi, postoji stvaralaštvo nekog tvojeg kolege, pevača iz bilo kog vremena, da muzici možeš da kažeš sve od... Zavisi od prostora, zavisi od sastava koji je i zavisi od ambijenta. Zavisi od atmosfere. Koja je to pjesma koja se meni u tom trenutku dopada i šta je to što bi ja zapivao? Možda bi zapivao, ko sam zapivao prije dva dana, tri, negdje smo sjedili i čovjek kaže, znaš ti, sjećaš se pjesme stare od Imze Polovine Emine. Ja kažem orkestru, daj mi Eminu. Dakle, ja sam uživao u interpretaciji svojoj te pjesme da je bilo baš onako do suza. Tako kad bi me pitao neko ovaj... Koja je to pjesma, ja mu ne bi znao reći. Jesi nekad pevao neku pesmu i plakao? Nekad me opali neka tuga, neka sjeta, neku pjesmu ili čujem slučajno, ili je namjenski okrenem i onda znam, vozim po 300 km i plaćem. A svoju pesmu na koncertu, na nastupu, da si pevao i plakao? Nikad. Nikad? Kako si uspeo? Tako, fino. Što nije mi to uživao. Jesam i ja uživam u svojim koncertima i mene raduje svaki nastup. I to je ono sigurno, ali sigurno 100% što me održava u životu i što me čini onako sretnim i što mi daje podsticaj, što mi daje energiju, što mi daje snagu. To je taj koncert. Osjećam se ko riba u vodu. Pesma Kako mi nedostaješ? Je li ima neka priča o nastanku? Jednom prilikom, dok sam živio u Parizu sam, sjedim u stanu i uzmem gitaru i sjedem na pod ispred televizora ugašenog i kažem, e, hajde ti sad, majstore, probaj napraviti neku dursku pjesmu. Jer ja sam inače orijentisan više na mol. To je onako tužnija jedna varijanta. Durska pjesma je masovka, durska pjesma je veselica, dursku pjesmu svi zajedno pjevaju i tako dalje. A hajde probaj sad napraviti, i to probaj napraviti jednu najjednostavniju pjesmu ikad. I meni izađe Kako mi nedostaješ pjesma kao i tekst, kao iz rukava. Isto da sam je negdje čuo sinoć, pa je zapisao, pa naučio. A da li se sećaš, pre nego što te zamolim da otpevaš, da li se sećaš u tom trenutku kako si živeo, kako si se osjećao, ko te voleo, koga si ti voleo, ko te nije voleo? Kakav je to bio tvoj trenutak u Parizu? O tome nisam razmišljao. I ko me je volio i ko me nije volio i ko, nema pojma. Baš nisam razmišljao o tome. Jer nije to vezano za tu vrstu emocije, taj tekst, Kako mi nedostaješ, da je ona negdje daleko, da sam zaljubljeni ili, nemam pojma, pjesma je nastala prije 30 godina, da smo u nekakvoj vezi ili šta ja znam, pa da imaš napisat nekom neku poruku kroz tu pjesmu,
nego jednostavno mi pjesma izletila tako. Ništa ti ja ne verujem. Mora neko mnogo da ti nedostaje ili nešto da napišeš takvu pesmu. Šta mene briga, šta ti mene ne vjeruje? Aj, živio, Harij, šta je ono? Živeo, živeo. Ti znaš da je Balkanskom ulicom bio si već jednom gost emisija o onima koji iz nekih, najčešće manjih ili drugačijih sredina, odu u neko drugo mesto, da li ih je neko naterao na to ili su oni imali volju, želju i tako dalje. Tvoj odlazak iz Sarajeva bio je prvo u Beograd. Da, i to ona možda... Dva mjeseca, ne više. I vratio se? Ne, posle toga sam otišao za Novi Sad, na jedno mjesec dana, iz Novog Sada sam otišao za Beč. Sve to 92. godine. A pre 90. ti si već bio tad zreo čovek. Pre 92. godine nisi imao potrebu da odeš iz Sarajeva? Pa ne, Sarajevo je svima nama bilo onako malo, lijepo, ušičkano. Svi se znamo, mislim, kad... Bilo gdje ideš, moraš Titovu ulicu preći 30 puta da ideš po bilo kojem pitanju i bilo gdje. I srećemo se često što je imalo neku draž, pa onda kad se sretneš nekim slučajno, a znaš ga, on te skrene s puta iz tvoje namere gdje se krenula, ajmo popit pičence, ajmo vamo, ajmo tamo i tako dalje. Tu je Sarajevo imalo, kao što rekao, neviđenu draž. A je tačno da si baš rođen da baš čaši? Pa rođen sam... Kad me jedan papak pitao u vojsci gdje si rođen, čujem ja da on govori onako malo, ne daj Bože, sarajevski, ali tu negdje. Ambiroman. I kaže, odakle si ti, rekao iz Sarajeva. Baš iz Sarajeva. Pa nisam rekao iz Sarajeva, baš. Pa kaže, vidi se po govoru. Rekao, a ti, kaže, ja sam Sarajlija. Rekao, ja sam rođen kod katedrale, a ljudi prvo napravili katedralu, pa onda grad. I sad mi reci, odakle si ti. I onda on kaže da je negdje 70 km od Sarajeva. A sećaš, ti dođu nekad u sećanja, iznenada, dani, detinjstvo, ta baš čaršija kuća, trpezarijski sto, majka, otac. Naravno da dođe, ne znam kome ne bi došlo. Šta se drugo pamti osim toga? To. Znaš, to moraš pamti. U stvari to ne pamtiš. To ti je urezano u glavi stoji. Stoji ti detinjstvo, bar detalji detinjstva, ne možeš svega da se sjetiš. Nekog odrastanja, nekog zajedničkog porodičnog života sa... roditeljima, sa nanom, dedom, sa rajom iz ulice. Svašta nešto tu stoji. I sad ako počneš malo čačkat po svemu tome, a naročito s nekim ko ti je dobar i adekvatan sagovornik koji je to isto doživio i koji to isto ima, ili ne daj Bože da ti je član te raje iz ulice pa da evociraš uspomene, onda možda odmotaš priču kako god hoćeš. I čiji si ti bio, mamin ili tatin? Nisam ja imao opredeljenja. Ne? Ne. Bio sam svoj ko sam i ostao danas. Ja da znači bio si problematično dete, ako si bio baš tako svoj. Što, nisam bio šibicar, kriminalac, lopov, razbojnik, bio sam potpuno normalno dijete. A si radio sve po svom? Pa ne baš sve po svome, nije baš to tako bilo, ali ono, volio sam od ranije nogu, sam postao hedonista neviđeni, tako da uglavnom mi je išlo tako. Postao i ostao neviđeni hedonista. To naravno. Ali to znači ti si sebi ugađao, ali možda su ti i u kući naučili da ti bude... Ugađao sam ja drugima možda nekad više nego sebi. A, toho, jesi, a? Ne jesam, a, nego jesam sigurno. I dan danas. A je li ti žao što si nekim ugađao? Pa možda jeste, možda jeste. Mislim, zahvalnost nije samo... reći hvala ti da ti da neko milion dolara, ti kažeš hvala ti, strpaš u džep i odeš. Ti moraš opravdati tu zahvalnost. Ti tu zahvalnost moraš nečim pokazati, dokazati, iskazati. Nije dovoljno reći hvala. Tako je. Si išao nekad kod psihologa? Molim? Da li si išao nekad kod psihologa? Psiholozi dolaze kod mene. Šta kao? Evo me stižem. Evo stiže. Dolaze kod mene, vidiš da dolaze psiholog kod mene. Da im nešto pevaš ili da te pitaju za savjet. Vidiš da dolaze kod mene. Pored te neke tuge, besa, tih nekih neprijatnih emocija koje imamo, jedna od najčešćih je i razočaranje.
I sad, ako mi nekako ne preradimo i pustimo u stvari da nas obuzme to razočaranje, može da se odrazi i na naše fizičko zdravlje. Kakvi ste vi kada vas neko razočara? Kako se nosite s tim? A bilo je sigurno. A Boga mi naravno je bilo. A Boga mi da kažem iskreno, ne nosim se baš lako. Ne nosim se lako evo iz kog razloga. Ako ti nekom daš kilo emocija, a dobiješ 10 deka nazad, logično je da ćeš dobiti tuš neki. Logično je da ćeš te neđe malo spucat da kažeš. I onda mora da se boriš sa sljedećim stvarima koje su kod ljudi kao što sam ja praktično neizvodljive. 100 puta sam sebi rekao ja ću to uraditi. Ući ću u ovaj proces ili ovaj dijalog ili u ovu vezu, ući ću sa toliko i toliko emocije. Ali to je jednostavno nemoguće. Tako je. I ti daš sve ono što možeš da daš. A dobiješ neuporedivo manje i onda dolazi šamarčina, dolazi razočarenje. I šta se onda dešava? Pa, onda se ljudi povlače i neće ipak, više nekom drugom da daju šans. Da, ali to ipak liječi vrijeme. To ne može ovaj... Pardon. To ne može da dugme kao prekidač na zidu za svjetlo. To vrijeme učini svoje, ali čovjek ode onako... Malo potišten, poguren, šta ja znam. Nije mu, naravno, daleko od toga da mu je prijatno, nego je baš onako malo razočaran, ali dobro. S druge strane, ja mislim da se razočaranja mogu regulisati s tim što čovjek sebi može projicirati ili dati zadatak za manja očekivanja. To bi bilo dobro kad bi čovjek sebe programirao i kaže ja od ovoga ne očekujem, bez obzira što sam dao kilu emocije, ja ne očekujem povrat 700 grama. Ali kako? Ili... Pa kako, ne znam. Svesno moraš draga sebe moja, kako, ali moraš uključiti lobanju. Znaš, jer jedino ona može komandovati tim. Ne može niko. Jer emocija je hemijski proces u organizmu. On se ne može zaustaviti. A šta kažete onima koji posle tih razočaranja kažu e, nikada više neću nikoga? Lažu. Lažu? Ja. I to dobro. Pa meni se to sviđa ako lažu. Znači da imaju šanse za neke lepe odnose, u stvari, kojima pa se pružiti. Pa imaju, postoji uvijek šansa, naravno, za rješenja i lijepe odnose, ali mislim da tu radi uveliko iskustvo i da radi vrijeme. Dobro. Ma, mislim, ulazak u vezu mora biti slučajan, ne smije biti namiran. Ne možeš ti reći idem danas da uđem u vezu, idem danas da napišem pjesmu. Tako je. Znaš, pjesma možda, nije to više stvar inspiracije. To je stvar nekog nagona unutarnjeg, da ti sjedeš za klavir ili šta već sviraš ako sviraš. I da se latiš tog instrumenta i da pustiš malo, znaš, misli nizvodu i da vidiš šta je to. I možeš da kreneš odavde pa da napraviš cijeli krug, da se prva ideja ne sviđa. I cijeli krug napraviš i vratiš se opet i uzmeš ovu prvu ideju. Tako je. Znači, to je samo utrošak vremena i šta ja znam, malo istraživanje samog sebe, ali mislim da sve to nije tako baš lako. Nije. To su studenti. Imate li neko pitanje za Harisa? Imate li tremu da mu postavite pitanje? Da vam posla, što? Nemaju? Nemate? Dobro. Što trema? Izvoli. Dobar dan. Mene zanima da li je vaša ljubav prema muzici počela onda kad vam je majka kupila harmoniku i kad ste počeli da je svirate ili je to bilo dosta kasnije i da li vam je upravo majka bila najveća podrška u životu što se tiče prvenstveno karijera? Ja nemam razloga da odgovaram. Pitanje je dalo odgovor. Da. Jel da? Naravno, za sve. Ok, dobro. A drugo pitanje bi bilo... Jeste da sam malo bježao iz škole i tako dalje, ali šta sad radim? Volio sam mnogo fudbal, ali dobro. I gimnastiku, ali tako? Jeste i gimnastiku. E, to nisam ni ja znala. Sad da ćeš, a? Pa u prošloj emisiji mi nisi spominjao gimnastiku, pričao si mi za fudbal. Pa dobro, imam ja još to što da ti kažem za sljedeći pet emisija. Dobro. Ne, sad će... Stvarno si bio gimnastičar? Jesam. Polovan nisam bio sa nekim velikim rezultatima, ali bio sam gimnastičar i to dugo godina, 12. godina sam bio. Izvinimo, još neko pitanje? Da, s obzirom da ste jednom izjavili da ste prvi put polagali vožnju sa 19 godina i da ste pali... Sa 18. Sa 18, dobro, sa 18. Da onda niste polagali sve do 37. Polagao sam u 19. zato sam se vratio na 18. Aha, dobro. Jer sam prvi put polagao.
sa 18 godina, pa onda sljedeći put brzo negdje uhotila me 19, ali to je bilo u par mjeseci, nije baš godinu dana razlike je bilo do polaganja novog. I tu sam odvalio na testovima i više nisam polagao do 37. godine. Moje pitanje bi bilo zbog čega ste toliko dugo odlagali, je li bio strah ili neki bunt? Nije nikakav strah bio, nego neću ja da odgovaram na testove. 860 testova je bilo, među kojima je bilo takvih testova. Koliko čobana treba stado od 150 ovaca, koliko čobana stado od 300 ovaca i koliko čobana stado od 450 ovaca. A kako ste se snalazili kad vas je zaustavila policija? Znači, čobanom sa stadom na ulici, šta me briga koliko je ovaca, niti ja tu mogu išto da uradim kad vozim. Ne, mislila sam kako ste se snalazili kad vas je zaustavljala policija, a vi bez vozača. Lago, tišao. Vozačka mi je kod kuće zaboravio oprana u veš mašini, suši se, svašta nešto. Dok me jedan policajac nije provalio i kaže, hajde ti da položiš vozački. Kemo rekao, imam ja vozačku, ma nemaš, kaže, laži. Ma ima majke, a ma nemaš majke mi, hajde da polaži. I onda me on odveo tamo u... Misli tamo gdje se polaže, šta ja znam, gdje su testovi polagali u nekoj školi, testovi, a ova vožnja naravno znamo gdje. I tu sam položio te testove nekako. Dobro, nekako. Nekako, ali vozio sam ono da mi nije bila potrebna čak ne provjera vožnja. Još neka pitanja? Ja imam još jedno kratko samo. Koji bi mi bio neki najteži trenutak u karijeri i kako ste ga prevazišli? Najteži trenutak u karijeri. U karijeri. U karijeri su meni najteži, tokom cijele moje karijere, su najteži trenuci kad mi grlo nije dobro. Znači, kad imam neku prehladu, kad imam, ne znam, da li me sinusi opale, da li nešto tako slično. I kad onda grlo ne radi po mojim željama, onako kako bi trebalo da radi, onda sam tu vrlo nesretan. To su mi teški trenuci što se tiče karijere. Da, ali ja pretpostavljam da je ona žela da te pita, bilo ono, podmeću ti nogu, neko ti radi nešto zlo, da ne bi bio u karijeri uspešan koliko jesi. Preskočujem ja to, radili su svakakvi zalapa, šta sad? Preskočujem ja to, pa je podmetali su novinski članaka, intervjua, koliko sam pročitao o sebi, a nisam riječ jednu rekao, niti znam ko je, niti šta. Mislim, potpuno, sad se apsolutno smijem tome kad vidim dole potpisano kako saznaje naš izvor. I prema informacijama našeg izvora ja kažem, ma nemoj. Sad bi okinuo psovku jednu, ali sam u studiju. Vaš izbor, mislim, vaš izbor. Izvor, pardon. Tako da, novinari ti koji sjede u birojima svojim i kucaju, izmišljaju bilo šta, kite, šta god hoće, mislim, ono, oni ne znaju ni kad sam rođen, ni gdje sam rođen, ni šta, ni kako, jednostavno, to tako ide, od njih traži glavni urednik ili, ne znam, njihov šef, da ima takav i takav, tog i tog profila, neki intervju ili članak ili bilo šta, ne bi li se ja zakačio pa onda ponovo odgovorio da bi oni ponovo mogli da imaju to, međutim, ali ima i nas mladih novinarke koje dođemo pripremljene. Malo mi je. Izvinite, molim vas. Sve lepo, neke od nas, iako smo mlade, lepo pripremimo. Imate li vi još neko pitanje? Mene zanima da li možda postoji neka pesma koju ste odbili, a ona je posle postala veliki hit? Mislim da nisam. Mislim da nisam odbio. Vrtim malo po glavi, ali ne. Je li ima neka koju biste volili da je postavljaš? Bilo je pjesama koje su otišle na drugu stranu, ja bi volio da su otišle meni, ali to je tako. Ali ima i pesma koju je izbacio sa svog albuma, ako ja dobro znam priču. Znaš. A ta pesma je kultna pesma. Hoću da ostarim s tobom. Da. Moguće da si ti sve uradio i izbacio tu pesmu. Ja sam napisao za sve te pjesme i tekst i muziku i aranžman. Pjevači si bila. A zašto si tu tako fenomenalno izbacio? Šta ja znam što sam je izbacio? Otkud ja znam? Tako se uklopilo. I na toj kaseti tad nije bilo CD-a. Bilo je
devet pjesama i bilo zaista devet hitova. Jeste. I ona kao deseta bi čučnula, mislim, da ima s jedne strane pet, s druge strane pet na onoj kasetici, jel, što su bile prije te. To je bila 1989. Da, ja sećam u vrtiću, jer nama vaspitačica puštala to. I tad sam naučila sve te pesme. Ja sam baš izašao iz vrtića kad sam napisao tu pismu. Pa tako je bilo. Nisam ni krenuo u školu. Tu ti si odrastao samo s majkom, je li tako? Pa dobro, otac je umro ono, rano, sa 53 godine. Tad je meni bilo 23 godine, tako da jesam odrastao s majkom, ali sam se ja rano i odvojio. Mi smo živjeli u dvije stambene jedinice, ali sam ja svaki dan bio kod nje, tako da može se reći to, ajde, da smo živjeli zajedno. Ti se doni što se odvoje od roditelja, dolaze svakog dana na ručak. Tačno. Taj si bio. Tačno. A baba i deda jesu igrali važnu ulogu u tvojom životu? Pa jesu. Jesu, kako nisu igrali. Samo i oni su otišli poprilično rano. Ali jesu igrali. Živjeli smo u istoj kući svi. Jesi voleo taj porodični život? Ja jesam, volim ga i dan danas. A pitam te zato što ti deluješ kao surovi individualac i čini mi se da bi mogu da te zamislim da sad uzmeš ruksak i da ideš po svetu sam. To ne bi mogao, ali bi mogao planina Kolibaj da živim sam i da živim gore koliko god i to bi mogao, ako bi morao. Ne bi ti bilo dosadno? Pa nema šta, ako nemaš izbora. Moraš, ako nemaš izbora, moraš. A kad možeš da biraš društvo? Pa dobro, kad možeš da biraš, mislim, šta? Nekad izabiraš i burek prije gambora. Kada bi mogao sad da biraš, da pozoveš pet ljudi, pet svojih prijatelja, možda i svoje branše, i da garantuješ nešto poput tvoje emisije, ali da su svi u tom trenutku slobodni, da će biti dobra i pesma, i svi duhoviti, i ljudi dobrih namera, koga bi zvao? Nekoga od svojih prijatelja. Da, a da i gledalci ih znaju. A da i gledalci znaju, to ne znam koga bi zvao od svojih prijatelja. Da bude duhovita emisija, Đuro bi sigurno bio tu. Dobro. Onda, mada smo mi različite generacije, različite društvo, Sarajevo bili, ali bi on bio tu. Ima još tu ljudi koji sigurno publika ne zna, nisu iz te branše pa da se pojavljuju po televiziji, ali ima jako, jako duhoviti ljudi. A da se recimo nekada, sećaš se, bio je onaj čuveni show program, pevali su Cune, Miroslav Ilić i Tozavac i bilo je nadmetanje. S kim bi ti s dvojicom da pevate ceo dan, cele noć? Ma ne znam, cijeli dan, cijelu noć ne bi ni s kim, ali da bi bio... Ni sam sa sobom. Da bi u nekoj emisiji bio. Žao mi je što nisam bio. Miroslav Ilić mi je kolega, uvaženi, i radili smo zajedno Pinkove zvijezde, ali žao mi je što nisam imao priliku da budem u jednom tandemu kao što su bili pokojni Tozovac i Cun. Da. To mi je žao. Da. To mi jeste žao. Da, Tozovac se naročito voleo koliko ja. Jesam, i od mene jako. Ali jako. Tako da mi je baš ono, mnogo žao. Dunja, imaš još neko pitanje psihologa? Imam. Ajde. Pa da ja pređem na ova... Aj psiholog vama. Ova laka. Psiholog na predavanje da dođe. Ajde. Pita još šta te interesuje, ti Hari objasni. Mislim da pitam nešto o supruzi. Ajde, smeš. Sve, ali lepo. Suprugu, o supruzi možeš pitati jedino o suprugu. Ja ti malo šta znam, reći o njoj. Neću puno. Obećavam. Melina je prvo bila vaša supruga, onda je došla i uloga majke, a zatim i ta dizajnerska karijera. Ako ćete biti sad iskreni, kao i svaki muškarac... Nemojte to pitanje postavljati, ako ću biti iskreni. To se postavlja ženama. Ja nešto o ljubavi. Hoću da ga pitam, kako je podneo to što ne može više da mu bude toliko dostupna i na raspolaganju kao pre njene karijere? Aha, kad je počela da radi. Teško to muškarci podnose. Kako da mu bude dostupna? Pa nije mogla više da vam bude toliko na raspolaganju. Morala je da se posveti i drugim stvarima. Ma nemoj. Ne slažete se sa mnom. Ma nemoj. To se pusti. Aha. Da se bavi drugim stvarima. Aha. Da, da. Onda ste vi u onim izuzecima, da vam kažem. Savršen muškarac. Da. Mnogi bi drugačije rekli. Šta bi radili? Ne, pa njima prigovarali bi. Smetalo bi im. Šta?
Pa što nije više tu toliko koliko bi trebalo. Što se bavi drugim stvarima. Što ne zna svaki put kada mu nešto zatreba. Da mu pomogne, da mu uradi, da mu ispegla u krajnjem slučaju neku košulju koja mu baš tad u tom momentu treba. Prvo, Melina ne pegla ni se. Da, dobro, to je jasno. Ja peglam sam sebi sve. Još od malih nogu. Čak i šije. Kad je Melina došla u Pariz, kad je otvorila plakar, kad je vidjela kako je sve složeno, kaže, s kim ti živiš ovdje? Živim sam. Kaže, lažeš. Pa reko, ne lažem. Kaže, ovo je nemoguće. Reko, moguće. Jer u našem narodu postoji jedan izraz koji moram upotrijebiti. Ja sam picajzla, odnosno perfekcionista. A imam puno slobodnog vremena, ničim drugim se ne bavim osim muzikom koja je... Recimo, zauzeće 2-3 sata i to na večer, a sve ostalo vrijeme sam slobodan. Dobro, mnoge vaše kolege to koriste kao izgovor. Ne znam ja za kolege, ne bi ništa komentarisao o kolegama. Nekim stoji sve razbacano ili složeno, to je njihova stvar. Ali kod mene je ovako. Kod mene suđe oprano. Ja kad kuham, kod mene nema tanjira ili nema lonca jednog u lavabovu koji nije opran. Dok se nešto krčka ili nešto prži ili šta ja znam, ja to perem i sve opran. I kad se završi pripremanje jela, sve je oprano. Moje pitanje bi bilo, sin ili ćerka, koga teže odbijate kada nešto poželi? Koga? Teže odbijate kada nešto poželi. Pa nisam pravio tu razliku. Tu sam ispunjavao želje koje su trebale biti ispunjene i koje nisu. A kažu da su očevi slabiji na ćerke? Pa. Pa. Moguće, ali to je relativno pitanje. Zavisi kakav je koji, ko što daje. Koji biste savet dali mladima? Generalno, da budu srećni u životu. Na to misliš? Mladima koji bi savet dao? Pa, savet koji sam dao sam sebi kad sam bio s 15 godina. Hoćeo sam da radim. I volio sam da imam svoju kintu i onda sam svirao u folklornom društvu. Ko repeticije 3 puta sedmičnu harmoniku svirao dok oni igraju. I zato sam imao 60.000 nekih onih dinara platu mjesečnu koja je bila korektna. A onda sam kasnije sa 18 godina okrenuo u kafanu. I kad si kupio prva kola? Od svojih para? Gdje od svojih para kad sam kupio kola? Šta ja znam? Kola su ostala od oca, nisam trebao kupovati. Šta je on vazio? Tad je bio... popularan Mille Trecento. Aha, 300, da. Da, koje boje? Bio je ono... Dobra kola tog vremena. Nisu baš ekstra statusna, ali su dobra kola bila. A ti svoja, ono, dođeš u Sarajevo i baja si... Šta dođem u Sarajevo? Šta se... Dođem sa golfom, šta? Golf, da. Pa golfa vozim, šta? Pa nije to meni baš tako, ovaj, nešto što mi kažemo u Sarajevu za bremedet, da mi nešto predstavlja. Aha. Ili znači, treba mi solidan, dobar auto i dan danas vozim takvo auto. Ne vozim ni Maybacha, ni... Jednom sam kupio sebi S-klasu prije 20 godina, Mercedesa i to je to. U to vrijeme, sada se otprilike zna, počneš karijeru, cilj ti da napuniš arenu, da kupiš neku vilu, neki dobar džip i da letuješ na Maldivima i tako dalje. U to vrijeme kad se ti imao 20-25 godine bio na početku, šta ti je bio san, neki cilj? Idem do ovoga. Pa ti znaš obično da mladi ljudi sa 16, 17, 18, 20 godina, 21, 2, 3, pa i možda do 5 godina, imaju neke svoje ambicije, imaju neke svoje želje koje su uglavnom neostvarive. Uglavnom su te želje nerealne, jer mladi ljudi u tim godinama žele sve odjednom. Žele da imaju savršenu ljubav, žele da imaju savršenu garderobu, žele da imaju savršen auto, žele da imaju stan, eventualno kuću, žele da imaju svašta nešto. Što je nemoguće ostvariti u to doba. To dolazi sukcesivno, postupno. Ili jednostavno, ako babo ima para, pa kaže, evo, izvoli sve. I onda dijete postane švrk. Mislim da treba mladi ljudi da rade i da stvaraju svoju i karijeru. A zasigurno svaki posao mora biti nagrađen. Svaki posao mora biti plaćen.
Ako ljudi istraju u tome da rade, on će se naplatiti. A najbolje ti je kad zaradiš svoju lovu i onda hodaš ovako čaršijom i kažeš ja sam gazda, jer imam ja pun džep. Kad ti neko da lovu, ti tu lovu ne ceniš. Tako je. Po defaultu je ne ceniš. Dobiješ je danas, hajde dobćeš je i sutra. Daće mama, daće tata, daće peti, deseti, uvijeka strina, deka, baka, peti, deseti i tako da. Svoju lovu kad zaradiš, onda si, što kažu ovdje, ja mrzim taj izraz, ostvarana ličnost. Aha. Što ne voliš taj izraz? Ne volim, zato što se gura svuda. Aha. Gura se rečenica, ko zna zašto je to dobro. Kad ljudi ne znaju šta će odgovoriti, nemaju odgovora. Tako je. Pa onda kažu, ko zna zašto je to dobro. Zašto je dobro ako nešto ne valja? Šta, ako se je strovalio, ne bude jer pobio 15 ljudi, 20, kaj, ko zna zašto je to dobro? Tako je. Tako. Eto ga, hajmo dalje. Kad je nastala pesma Rana je za tuku? 89. Uh-huh. Marina i pokojna i Futa. Uh-huh. I to je pesma za zauvek. Jesi znao kad si otpevao da je za zauvek? Pa, ne može se to predvidjeti da je za uvijek. Kako? Znaš ti kako ćeš predvidjeti budućnost. Naredni 30-40 godina napraviš nešto ili neko djelo i da kažeš ovo će biti forever. Kako ne može? Ja kad sam slušala tu pesmu do pre dve godine, vezivala sam ju za neke ljubavi, međutim, pre dve godine svoj poslednji intervju Lane Gutović je dao ovde. I on je uvijek naručivao neke ćuti. On je uvijek naručivao drugu stvar, hoću da ti kaže. Ja sam mlada, ja nemam šta. Nema šta, tako. Ja sam izuzetno mlada. Molim te pravilo da se izražavaš. A dogo? Nisam ja mlad novinar, nego izuzetno mlad novinar. Sorry. Najmalo epiteta. A da ti kažem, izvini, dijete, nisam znao da sam došao kod tebe u emisiju. Htjela sam drugu stvar, lepšu da ti kažem. I Lane Gutović je uvijek naručivo neke tako pop pesme, romanse i u toj emisiji naručio je Rano je za tugu i Lana nikad nije zaplakao pred kamerama i moje suze i to je pesma negde koja je obeležila taj nečiji trenutak. Posljednja pesma koju je naručio, a da je kafanska. Niko se više nije napjevao džabe od mene u životu. A ja tebi verujem. Znači, niko. Na Jahorni sam svirao polovnik. Sam ja klavijaturista, klavir. Ali sam svirao mjesecima na Jahorni i to svirao za neku mizernu platu koja plane četvrti dan, jer sam ja volio da naručujem svega i svačega i onda sam živio ostatak mjeseca na potpis. I kako dođe plata, tako ode i šta ja znam. Ali, razvajam ja te nekakve merake, posao za lovu ili za svoj merak. Tako da, su to dvije različite stvari. Ovo negdje moraš da ideš, ovdje negdje moraš da budeš opeglan, dotiran, da budeš tačan, da budeš zdrav, da budeš jak, snažan, da izneseš koncert, da tu masu, ma kolika ona bila, zadovoljiš i da završiš taj mali ciklus. A ovdje kad sjedeš opušteno da pjevaš, da sviraš, nemaš nikakvih stega, nemaš nikakvih obaveza, ali imaš jednu obavezu, a to je merak. Da. E, ja sad imam još jednu želju. Šta je molim, ovo? Okreni se. Slušaj. Šta je ovo? Pa šta slušaj, je sa željama? Danas je 24. decembar. Ja, i šta sad? Sutra je 25. decembar. Dobro, nekaj. Katolički Božić. Šta, dobro. Ali sutra je i moj rođendan. Dobro, sretan. Ja ću napuniti nevjerovatnih... Sretan ti sutra rođendan. Slušaj, slušaj. Nevjerovatnih 56. Sad, moja želja je, pošto ja znam kako to izgleda kad ti sedneš za klavir. Dobro. A imala sam i priliku da te čujem. Ja? E ti interesuje, baš ono da mi pokloniš nešto od milion dolara. Da sedneš za klavir i nešto od Olivera i ti da pevaš. Što od Olivera? Pa to sam te slušala, to mi lepo. A možda ima bolji? Ajde, može i bolje. Ja se malo šalim i tako dalje. Jesi svestan da je ovo nešto veliko? Haris, veliki Haris, svira velikog Olivera. Je li imaš tu svest? Ja, pa Boga mi da ti kaže, i nema. Možda bi volio da imam i možda bi dobro bilo da imam. Ali nema, znam da se ljudima jako dopada, da su ljudi jako
da ne kažem uzbuđeni, ali sretni su kad čuju ovo i onako im je nekako duša puna. Da ne kažem nostalgije, nego ima veliku emociju. I ja to volim da pjevam upravo radi te velike emocije, jer ako me neko pita koje voliš pjesme najviše pjevat, volim upravo pjevat one pjesme koje imaju puno emocije. Dakle, ovo što sam otpio tebi, ti si meni bila majski cvijet i ovo je ono, to je jedna ruska stara pjesma, nebitno je, mnogi je ne znaju, ali ona prepuna emocije, prepuna ljubavi prema nekome, ko je napravio, ne znam. Ali ta je sigurno na ono malo pređašnje pitanje koje je ispitala mene, kako mi nedostaješ, je li ta pjesma otišla nekome? Ne, nije nikom otišla. Ova sigurno jeste. Sad sam tada kažem, imam još jednu želju, ne smijem da kažem. Dunja, imaš neko pitanje? Deca, imate neko pitanje? Imaju i deca. Hoćemo... Ajmo. Ajde. Zvali? Pa. S obzirom da ste rekli da ste dva puta bili izbačeni iz škole... Opet, toliko moram. Kamera? Zbog bežanja sa časova, zbog gimnastike i futbola, ako sam dobro razumela. Zanima me da li je možda bila i neka ljubav u pitanju ili isključivo sport? Bilo je tu ljubav, ali sve što je ljubav je bila tragična. A svaka je ljubav bila tragična. Svaka. Ovo, kako je vaša majka podnala to? Jel ste bili u nekoj kazni i slično zbog toga? Pa u kaznama nisam bio, ali da je bilo zvrckanja i tako dalje, svega i svačega. Ono što, naravno, normalno roditelji i projektuju kao reakciju prema djetetu koje nije valjano, koje nije dobro. Ja u to doba nisam bio dobar, jer se samo gledalo ko je dobar u školi. Ako je neko u školi dobar, onda je on fin i tako dalje. I ja ti nisam bio to. A jeste li u to vreme već počeli da se bavite muzikom? U to doba, pa jesam počeo da se bavim muzikom kad sam krenuo u gimnaziju, to je 14-15 godina. Rekao sam vam da sam u 15. godini svirao za taj folklor i da sam počeo da zarađujem sa 15 godina na pitanje mlade dame šta savjet. Savjet je da radiš i da imaš svoju lovu. I kad imaš svoj kint, svijet je tvoj. Onda i ljubav diriguješ. Ovako kad nemaš love, ne možeš ni ljubav dirigovati. Ali ti se šališ kad kažeš da su ljubavi se tragično završavali? Moje, svaka. Meni baš deliš kao voljen čovek. Šta ja znam, ali eto, one koje sam volio nisu mene htjeli. Šta ću? A ja kefo za njima. Stvarno si patio, zato što te nekad neće. Patio ko konj, pa ti nemaš pojma kakve su moje patnje bile. Ma muke Isusove, šta je te? Poredno je prolazio djevojaka koje bi sa mnom... Ali ništa ja to ne vidim. Ja gledam ovako ko konj kad mu staviš one naočnice da ide pravo, da ne gleda lijevo, desno. Tako sam ja upravio nekoga. Ali ko mene, ono, hoće, neće, šta ja znam, ali nikad ta ljubav nije bila dorečena. A su nastale pesme? Ama nisu nastale pjesme iz tih razloga, zato što su to bile neke lomljive ljubavi, pa su te pjesme proizašle odatle. Mislim da nisu. Mislim da nisu. Ja mislim da jesu, zato što to je neko emotivno pamćenje. Dobro, jesu, nema rasprave sa ženom. Jesu, dobro je, jesu. Ali ozbiljno sam. Jesu sve, sve su nastale. Sve, eto, gotovo, nema rasprave. Ali ima jedna koju si stvarno napisao, to mi se dešava. Nema nijedna. Je li ima jedna koju si napisao stvarno onako u tom trenutku tuga, muka i napišeš pesmu? Da je stvarno izašla ne iz zanatske ili poslovne potrebe? Ma ja šta je, bilo je toga. Kako nije bilo toga, to je sasvim logično da iz neke situacije u kojoj živiš, tako i note izlaze, tako izlaze i riječi. Znaš, ne može ti izaći vesela pjesma ako ti je tuga u glavi. Mislim, to je sasvim logično. Tako je. Ne trebaš ići na more ako te zub boli. Tako je. Jednostavno. Tako, mislim, logično je, živiš u tom svijetu, okupiran si takvom situacijom koja ne valja po tebe, patiš, ne možeš ništa da uradiš, a ovamo si upravo ko konj da se to realizuje. Ne može, neće, šta sad, nema. A bilo period u životu kad stvarno ništa ti nije valjalo?
Pa nije bio. I ti sam sebi. Nije bio period nikad u životu da mi ništa nije valjalo. Bravo. Nisam ja dao to. Ne, nema. Kakvi? Onda bi se strovalio skroz. Ne, ne, ako vamo ne ide, mislim, ako ne ide u ljubavi, ti znaš da su ljudi spremni da se ubiju. Znači, tako daleko idu, jel? Pa ima i sindrom slomljenog srca. Molim? Moraju sami da dignu ruku na sebe, ima i sindrom slomljenog srca. Pa znam ja to, sindrom slomljenog srca. Rekao sam, ali nisam spomenuo sindrom, ali kažem, ljudi u ljubavi, kad im ne ide, u stanju su da se bace s mosta, ubiju, pucaju sebi u glavu, šta ja znam. Mislim, ja sam bio toliko jak da mi se nije to desilo ni bilo kako samopovređivanje, ti ne znam koji vid onaj nekog sličnog olakšanja i tako dalje, ako je to uopšte olakšanje. Mislim, da me pokušao ne shvatite ni vi, ni da auditorijum gledalački, ja sam bio jaka ličnost, snažna ličnost da sam to mogao da izguram. Bilo mi je teško, ne ide, teško je, ali i patiti. I je dio ljudske prirode i to je na nekakav način, ali na nekakav način, sad idem dobro daleko, sad idem preko Freuda, preko Hegela, Nietzschea, Schopenhauera i tako dalje, idem da je i patnja ljubavna na izvestan način privilegija. Tako je. Najgore je ravnodušnost, odnosno odsustvo emocije. Tako je. Privilegija. Slažem se. Znaš, kad si zaljubljena, ne ide ti, bori se. Pa ako se ne izboriš... Ima još neko pitanje? Imaju. Ajde, da čujem. Ja kažem, u depresiji je nekako najintenzivnije to osjećanje apatije. Odnosno da ti u stvari ništa više ne može da te raduje. Jedino što je mene spašavalo u svemu tome, spašavao me sport, jer nisam nikad bio dokon. Dokonost čovjeka ubije sa svih aspekata. Bez obzira da li bio zaljubljen, da li ne bio zaljubljen, da li ljubav išla loše ili dobro išla, ali dokonost je katastrofalna stvar i za muškarca i za ženu. Jeste. Čujemo pitanje? Mene zanima kada bi vam došli sin ili ćerka i rekli da žele da se bave pevanjem, kakva bi bila vaša prva reakcija? Da oni znaju da pjevaju i da se bave pjevanjem, imali bi apsolutno podršku. Ili bilo kojom vrstom muzike. Ili instrumenta. Njih to prvo ne zanima, jer očigledno nisu talentovani, kao što i sami priznaju. Nas to ne zanima, mi volimo slušati muziku, ali da se bavimo nekim pjevanjem ili sviranjem. Znaš kako majke kažu, moj sin svira klavir, moj sin svira gitaru, moj sin svira ovo i tako dalje. Više je to majkama plezir nego njima. Oni odustaju izlaskom iz puberteta, to ovako ide sasičeno kao mačem. Napuštaju bezuslovno. Moj sin je igrao košarku i najednom je klik bio jedan. Išao je u Aris, u Atinu i u Ajek i tako dalje i šta ja znam. I najednom mu je došao neki klik i kaže neću da igra više košarku. Ja kažem, okej, ja te guram do NBA ako hoćeš, ali ako ti nećeš, izvoli. Znači sve što hoćeš. Taj će iza tebe. Ti, Dunja, imaš neko pitanje? Evo, stižem. Eto, psihologa opet, treći put. Rekao sam ti ja da dolaze. Treći put, psiholog. Pa kažem ti ja da psiholozi dolaze kod mene. Neću više obećavati. Ba ne, ba dođi slobodno. Dođi slobodno, uđi slobodno. Spominjali ste sada kao savjet mladima da zarade svoju lovu. Ali smo svjedoci da je sve više tih nekih muškaraca koji žive na račun svojih devojaka, žena. Zašto je to tako? Je li mislite da to iz kuće ide ili zašto se to odjednom sada... Ja ne znam tako. Ima sve više i više. Ako mi vi kažete, to je frapantno zapanjujući. Frapantno zapanjujući podatak živjeti na džepu djevojke. Mislim, to ja nisam čuo nikad. Vesna? Većinski. Ja to nisam nikad čuo, da ne kažem u moje vrijeme da je to bilo. Ja mislim da bi ona, kad bi djevojka platila nešto, taj muškarac bi zaglavio 3 mjeseca murije, dobio od portira bi dobio 3 mjeseca, da sudije ne bi ne došao. Znači, vi to apsolutno ne podržavate? Kako ću podržavati to? Kako? Mudanja jedan da nije u stanju da plati i piće i tako dalje. Pa što živiš, budalo, svijet kuće. Pa mislite da je to... Kako izlaziš, kako te nije sramota? Ne, mislim, mora ženi plan. Ne, djevojci, ženi. Djevojci, da ne govorim djetetu, ali ženskom polu moraš da se, ne mogu reći,
potčiniš, ali malo je grub izraz, ali je slično nešto tome. Mm-hmm. Da sad mi ne pada na pamet adekvatan izraz, pa da kažem, ali da, da si, evo ga recimo, tu je ublizu, da si na usluzi, da si gentleman, da si Jack, to moraš da budeš. S druge strane, ako si Jack, to treba da ti imponuje, kako si glup tako. Imaš šansu da budeš Jack. A Jack imponuje, malo hodaš, malo si macan, malo šušbuš. Malo ima i drugi djevojaka kako je to vidio. Ko će prvi? Meni sve jedno. Ajde, kad vam je sve jedno, onda dami. A da li postoji nešto u profesionalnom smislu što niste uspeli da ostvarite? Pa da vam kažem iskreno, ja sam u doba kad sam igrao fudbal, želio postati klubski fudbaler. Za koji klub da igraš? Igrao sam nešto malo igrao. Bio sam među 25 igrača u Sarajevskom željezničaru koji je bio i šampion Jugoslavije i bio je prvoligaš naravno. I to je bila privilegija što sam bio među 25 igrača jer je bilo puno ljudi u Sarajevu koji su bolje igrali fudbal od mene, ali eto nisu bili tu. Ja sam u to doba imao veliku želju da postanem fudbaler. Muzika je bila u 118. planu. I ne znam, nekako se skockalo to da sam jedne godine, bio sam dvije godine tamo i odlučio sam, dala mi se prilika da potpišem ugovor da sviram u baru hotela Jahorina, da sviram klavir, što sam ja objeručke prihvatio, potpisao ugovor i paljba iz futbala, idemo direktno na Jahorin, 4 mjeseca skijanja, naravno djevojaka, naravno hedonističkog života. Imam ja jedno pitanje. Da li su tada žene, devojke više volele fudbalere ili muzičare? Ko je bio omiljeniji? Pa ja mislim da se je malo žena opredjeljivalo za fudbalere. Da. Uglavnom se opredjeljivale žene. Zato ste vi otišli u muziku. Uglavnom se opredjeljivale žene, ali već kod gotovih fudbalera koji imaju lovu. Aha. Pa se žene iz tih razloga opredjeljile za fudbalere, a muzičari, odnosno pjevači, odnosno te pjevačke zvijezde su bile nešto sasvim drugo. Nije to uopšte pitanje koje je sumnjivo. Ispustila sam već veče za katolike Badnje veče. Svim svojim gledalcima katoličke veroispovesti želim lepo, ugodno Badnje veče i divan sutrašnji Božić. Također. Pitala sam te i pre 5-6 godina kad si bio gost, pitam sve goste, stalno, trenutak najveće sreće, evo, u poslednjih 5-6 godina. Ili možeš i u životu. Trenutak najveće sreće. Baš bio srećan, baš ti je bilo dobro. Ali da ti kažem jednu stvar, ja sam dobro sretan čovjek da bi mogao birat detalje, da bi mogao izbirat to šta je. Kaže jedna moja prijateljica u Parizu, Duška, kaže, ja ne znam na šta se ti žališ. Sve ti je Bog dao prema tome marš odatle i nemaš nikakvog prava da se žališ. A tuge? Imaš sve što mnogi nemaju. Tako je. Što bi se žalio? Tako je. A bilo tuge? Tuge, rekao sam ti kako nije bilo tuge. Pa da i iz ovih pjesama se vidi da je bilo neke tuge. Da je bilo. Malo smo pričali o tome. Mada sam ja pjesme, opet kažem, kao što sam malo čas rekao, pisao na neki drugi način, ali vjerovatno je to u mindu ostalo tih nesretnih ljubavi i tako dobiješ neku vodilju, dobiješ neki pravac i u tom pravcu ideš. Teško je pobjeći odatle. Se raduješ na ovoj 2024. Jesam? Se raduješ na ovoj 2024. Ja se radujem svakom danu od kad sam se rodio. 100%. I tako započinješ dan? Da. Povedan poklon od mene za Melinu, jedan moj roman. Ja volio da joj ti predaš to. Pa ponesi joj nešto kući. Da joj ponesem kući nešto? Da, ne možeš kući da se vraćaš praznih ruku. Nikad se vratio nisam. Praznih ruku? A, puni džepova. Nikada? Pa vratio se puni džepova. Kako prazni ruku.
A da ne kažem još nekim kesama vina i tako dalje. Pa moja vesnica. Ponijeću. Mnogo ti hvala što si bio moj gost. Hvala tebi, Zlato moje, što si me pozvala. Želim ti predivnu 2024. Anke i operte. Za kraj pesma, je li tako? Jeste. Ti ideš tamo, ja na svoju stranu. Jesi ostao nekad sam u kafani do zore? Sam nisam nikada. Da, nikada. Sam za stolom jedan čovjek sedi. To. Mnogo ti hvala. Vidimo se. Hvala tebi.